Opremanje zgrade dnevnog boravka za decu i omladinu ometenu u razvoju bila je tema prvog zasedanja novih članova veća opštine Ub. Tom prilikom rečeno je da će taj objekat biti predat Centru za socijalni rad na upravljanje. Kako bi što više ljudi koji su u stanju posebnih potreba obuhvatili, mislim da je Centar za socijalni rad prava adresa. Dakle, škole imaju ograničen opseg u tom smislu, jer mogu da izađu susret samo deci školskog uzrasta koja su, nažalost, u stanju posebne potrebe. Centar za socijalni rad nema to ograničenje, dakle, on može da uredi svoj posao na taj način da tu pomaže i deci i odraslima i svima onima kojih, nažalost, ima i koji su u takvom stanju da im je neophodna pomoć da bi se koliko toliko osposobili za život. Tako da, mislim da je centar dobra adresa i u objekat je uloženo do sad sigurno 20 miliona dinara, što sa strane opštine, što sa strane privatnog investitora, kojim smo veoma, veoma zahvalni, i on je gotovo završen. Dakle, mi tu nemamo još mnogo posla. Građevinski objekat je urađen, tu eventualno unutra popuniti sa adekvatnom opremom, ali za taj deo, stručni deo, angažovali bismo Centar za socijalni rad, jer ga smatramo stručnom ustanovom da to završi, i cilj nam je da do septembra on bude u funkciji da ljudi kojima je potrebna pomoć tamo mogu da dobiju pomoć. Na sednici je bilo reči o uređenju gradskog bazena. Leti je Ubski bazen, rekao bih, centralni bazen u krugu od 50 km. Još kad su zbog problema prouzrokovanih poplavama zatvoreni bazeni u Obrenovcu ili nisu radili neki drugi bazeni u okruženju, imali ste slučajeva da su se zatvarale kapije jer ne mogu više da prime fizički ljude, i on je postao malo i monolitan. Dakle, isti je, on jeste lep, nama možda je najlepši ovde u Ubljanima koji smo i vezani za njega, ali je malo i monolitan što se tiče sadržaja. Dakle, uvek je svake godine isto i bit će i ove godine otprilike isto, ali za sledeću ćemo gledati da ne bude isto i da on bude sadržajno potpuno drugačije i koncipiran i dograđen sa nekim dodatnim kapacitetima, gde bismo mi ponudili neke dodatne sadržaje. Ljudi odu u Vrujice pa vide da ne treba neka velika investicija da se lepo uredi neki bazen sa, ne znam, nekim slapovima, čudima koja se tu, ili toboganima koja se tu postave. Ne znam zašto ne bismo to mi uradili, i dobili su ljudi jasan zadatak da u narednih 30 dana mi pripreme sve što je neophodno oko toga, kako bismo mi u tu investiciju ušli u mesecima pred nama. I Bože zdravlja, nadam se, ni život nije zagarantovana, kamoli realizacija nekog projekta u vremenu koje dolazi, ali smatram da bismo mogli da ga eventualno pripremimo za naredno leto i da naredno leto mi budemo onako malo i atrakcija i privučemo još više ljudi. Nije tu zanemarljiv ni aspekt zarade, dakle, svi ti koji dođu nešto će tu pojesti, popiti, platiti kartu. Ako ne uložite, ne možete ni očekivati da će ljudi baš tek tako da dolaze, da se brčnu u vodi. Tako da, to jeste jedna od stvari na kojima ćemo insistirati kao dodatnoj ponudi za kvalitet života ljudi ovdje. Na zasedanju članova veće bilo je reči o podsticajnim merama u oblasti agrara.